Poštovani gledalci, dobroveče. Finale 135. ciklusa je pred vama i u finalu Milan Novaković i Nedeljko Šuica, dvojica sjajnih takmičara, najboljih u ovom ciklusu koji su se izdvojili. A vidjet ćemo šta će im doneti naredne dve emisije i ko će biti pobednik ciklusa 135. po redu. Milane, dobroveče. Samo da podsjetimo, Milan je pravnik po struci, pripravnički je tu negde, krčka se još malo pa će biti... Završen je sad još taj pravosudni ispit. Je li tako? E da, dobro. Onda pravosudni se krčka. To je to. Pa će i to biti gotovo, a onda ćete vidjeti kako okolnosti budu naložile. Dobro. Ovako, pored svoje struke imate vremena za sport, nešto se prati, nešto se igra, u kom ste sportu aktivni? Pa, najviše stoni tenis aktivno, rekreativno, a praćenje futbal i tenis, to da kažem. Pa dobro, nije loše. Strasti, van struke. Stoni tenis je lep, nekad smo imali, ja se svećam Karakaševića, ali ste upoznati kako je sad s našom reprezentacijom? Pa mislim da smo sad ekipno plasirali na olimpijadu posle duže vremena, tako da svaka im čast. Da podržimo naše, naravno, ali podržavamo i vas, naravno, kao i Nedeljka, želimo mnogo poena. Nedeljko Šuica je večeras crveni takmičar, dobroveče Nedeljko. Uskoro ćete biti diplomirani? Pa ne uskoro, ali nadam se u skorije vreme. Ja vam to želim, ali... Politikolog, da. Politikolog, da, samo na to da podsjetimo. Vi ste iz Zrenjanina, 23 godine, da. I evo, ovo učešće, odnosno učešće u ovom 135. ciklusu je prilično dobro, došli ste do finala. Pa ćemo sada vidjeti šta će večerašnja partija doneti, ali i ona sutra uveče. Spremni ste, možemo da počnemo? Možemo, naravno. Možemo. Milane, ste li vi spremni? Da. Onda još samo da sačekamo da se pojavi naša slagalica. I evo nas na početku prve igre. Milane, da vidimo slova, pa onda da formiramo reči. Izvolite. Stop. Stop. Ar. Stop. Stop. T-o. Stop. Stop. Šn. Stop. Stop. Is. Stop. Stop. Im. Stop. Stop. O i. Vreme. Milane, počinjemo od vas. Koji je broj slova u prvoj reči? Samo 7. Kako je kod vas, Nedeljko? 9. Izvolite. Omirisano. Vaše? Strašno. Omirisano, strašno, prihvatamo. Omirisano, naše je osiromašiti i sadrži 11 slova. Dobro, ovako su naši finalisti rešili prvi deo slagalice. Da vidimo što će drugi deo doneti. Da vidimo najprve vaše slova, Nedeljko. Stop, stop, stop. To su slova IS. Stop, stop. O i. Stop. RN. Stop, stop. RA. Stop, stop. TA. FČ. Vreme. Devet ili više? Nedeljko, koliko je u drugoj reči? 11. Odlično. Kod vas, Milane? 9. Slušamo prvo Nedeljka. Finansirati. Vaše? Forsirati.
teški nijansirati i forsirati, da vidimo šta ćemo prihvatiti. Cok ćete nešto, već vidite i vi da je sporno ovo. Drugo slovo, ne, da, nemamo ga u ponudi. Kako ste rekli, Milane? Forsirati. Forsirati. To ćemo i prihvatiti, a naša reč je aforističar i sadrži 11 slova. Već posle prve igre izjednačenje, to je finale. Da vidimo sada moj broj, najprej za početak, vaš broj, Milan. Hvala. Stop, stop, stop. 71. Stop. Dobro, da vidimo ponudu stop. Brojeva. 62. Stop. 47. Stop. 20. Stop. 25. Vreme. Možemo. Nedeljko, vi što kažete, može, fino. Izvolite, Milene. 20 puta 4, minus 7, minus 2. Evo novih 10 poena. Kompjuter kaže do broja 71 može doći ovako. 25 plus 7 puta 6 plus 4. Dobro, bez problema je bilo u prvom delu igre moj broj. Verujem da će tako biti i u drugom. Vaš broj je? Stop, stop, stop. 935. Stop. Koliko ćete osnovne računske operacije? Brojeve 2, 5, 4, 2, 10, 50. Vreme. Istekao je predviđeni minut. Šta kažete, Nedeljko, koji broj upisujemo? 930. A u vaše polje, Milane? Tačno. Vas ćemo i slušati. Otvorena zagrada, 50 puta 2, minus 4, minus 2. Zatvorena zagrada, puta 10, minus 5. Odlično. Evo i postupka koju nam je dao kompjuter. Otvorena zagrada, 50 puta 2 minus, u drugoj zagradi 4 plus 2, zatvorene obe zagrade, puta 10 minus 5. A sada je na redu treća igra, odnosno igra korak po korak. Ovako počinje vaš deo igre, Milane. Odgovor ima dve reči. Koza Nostra. Morate uvijek da se javite. Koza Nostra. Ne, Nedeljko, vi kažete? Ad hoc. Da vidimo drugi. Ponekad imaju svoju žalost. Žalosna vrba. Nedeljko kaže? Dalje. Treći glasi. U imenima su filmova Rasela Crowe i Kevina Costnera. Milane? Gladijatori. Ne. Robin Hood. Da vidimo četvrti. Na filmu se takođe odnose na kondora. Milan je na potezu. Let. Tri dana. Tako je, tri dana, odlično. Mi ćemo preostala tri koraka. Imaju veze sa svakim čudom, imaju veze i sa svakim gostom. To je period od 72 sata. Trodnevna žalost u nekim slučajevima se uvodi na nivou države i to se odnosi na naš drugi korak. Filmovi Sledeća tri dana s Russellom Crowe-om i Tri dana za ubistvo s Kevinom Costnerom, to smo mislili u trećem koraku. Tri kondorova dana je poznati film s Robertom Redfordom, to je četvrti korak. Poslovice Svako čudo za tri dana i Svakog gosta tri dana dosta. To se odnosi na naše korake pod brojem 5 i 6. Dobro, fino. 13 poena. Počinjemo sada vaš deo igre i to ovako. Ima veze s Bugarskom. Bugarska.
Kažete Nedeljko? Voz, recimo. A vi, Milane? Stara planina. Da vidimo drugi. Poznato je NFL prezime. Beliček. Izvolite, Milane. Baltimore. Evo trećeg. U prevodu je planina. Montana. Odlično, odlično, tako je. Da vidimo šta kažu ostali koraci. Ima veze s Helenom, ima veze s Hanom. Američka je država uz kanadsku granicu. U licu s ožiljkom je Tonijevo prezime. Montana je grad i administrativna oblast u Bugarskoj. Čuveni kvoterbek Joe Montana osvojio je 4 Super Bowla sa San Franciskom. Helena je glavni grad Američke savezne države Montana, a tu je i TV serija Hannah Montana. I posle treće igre dogodio se preokret u vojstvu, ali tek smo na početku skočka. Odnosno, ovu igru počeće Milan. Pa da vidimo kako, kojom kombinacijom. Karo, karo. Skočko, skočko. Tu imamo 3 pogođena simbola, ali nisu na adekvatnim pozicijama. Skočko, skočko, karo, pik. Da vidimo sada. Sada su 2 na dobrim pozicijama. Skočko, tref, karo, karo. 3 pogođena, 2 su i dalje na dobrim mestima. Zvezda, skočko, karo, karo. 3 pogođena. Herc, skočko, karo, karo. To je to. Evo i novih 10 poena. Nedeljko, vi ste na potezu i da vidimo simbole u prvoj kombinaciji. Zvezda, zvezda, karo, karo. 2 pogođena, 1 je na dobro mesto. 4 zvezda. 1 pogođen. Zvezda, karo, herc, herc. 2 pogođena. Zvezda, karo, pik, pik. I dalje 2 pogođena. Zvezda, karo, tref, tref. 3 pogođena. Zvezda, karo, skočko, tref. Jeste dobra kombinacija, ali evo ova 2 su sporna. Milana, izvolite. Zvezda, karo, tref, skočko. Pa da, ovo je bilo poprilično lagano, naravno. To je tačna kombinacija i evo donela vam je novih 5 poena. Sve se menja iz igre u igru i evo sada je Milan u vojstvu i to za samo 1 poen. Ali tek počinjemo s pojenice. Istovetni je zadatak u oba dela i odnosi se na muziku. Evo šta će rešavati naši finalisti. Domaće balade i pesme laganijeg ritma. To će povezivati sa izvođačima. Arija. Blockout. Rano je za tugu. Silvana Armin. Siđi do reke. Blockout. Sunčana strana ulice. Blockout. Nisam dobro. Blockout. Samo se noćas pojavi. Magla band. Trenje. Blockout. Recka na zidu. S vremena na vreme. Ruže ispod pepela. S vremena na vreme. I šta će mi život? Silvana Armenović. Jeste. Nedeljko, Arija? Arija Viktorija. Rano je za tugu? Haris Džinović. Siđi do reke? U škripcu. Sunčana strana ulice? Dejan Tukić. Nisam dobro. Lidija. Recka na zidu. Đorđe Miljenović. I ruže ispod pepela. Lidija. Ostalo ćemo mi. Sunčana strana ulice, s vremena na vreme. Nisam dobro. Đorđe Miljenović, Recka na zidu. Lidija, a Dejan Cukić izvodi pesmu Ruže ispod pepela. Pa dobro. Tu i tamo vam je odgovarao ovaj zadatak. Vama ne baš, jel dobro? Vama nešto bolje. Pa nastavljamo, jel, u istom pravcu. Povezivat ćete i dalje domaće balade i pesme laganijeg ritma s njihovim izvođačima. Ima nešto u tvojim očima? Ruž. Poslednja? Galija. Jedan čovek i jedna žena. Dragan Stojnić. Sve smo mogli mi.
Jadranka Stojković. Milo Moje. Bisera Veletanić. Ja činim sve. Tanja Banjan. Od druga do druga. Šobić. Još uvek sanjam. Galija. Kapetan Esid. Električar Gaz. Odlazimo, volim te. Oliver Mandić. Ove pesme ste više slušali od onih u prvom delu. Poslednja. Kerber. To je to, idemo dalje. Izvesno da će biti oštra borba tokom igre, ko zna zna. Počinjemo ovim pitanjem. U kojoj državi se nalaze park prirode i letovalište Zlatni pjasci? Šta kažete, Milane? Hrvatska. A vi, Nedeljko? U Poljskoj. U Bugarskoj. Otvorimo drugo. Gianluigi je stvorio Texa Willera, a njegov sin Sergio Zagora i Mr. Noah. Kako su se prezivali ovi slavni strip autori? Nedeljko? Bonelli. Tako je. Evo što nam donosi treće pitanje. Kako se zove fiktivno ostrvo iz istoimene pesme Beach Boysa, u čijem se refrenu pominju Aruba, Jamajka, Bermudi i Bahami? Šta kažete, Nedeljko? Kokomo. Tako je, idemo dalje. U kojoj po površini velikoj državi jedino na svetu u divljini žive i lavovi i tigrovi? Milane? Indija. Odlično. Evo i petog. U koji ciklus srpske narodne poezije spadaju pesme Ženitba Dušanova, Ženitba kralja Vukašina i Banović Strahinja? Šta kažete, Milane? Pretkosovski. Tako je. Da vidimo šta će nam doneti šesto. U kom postsovjetskom glavnom gradu je arsenalna metrostanica na najvećoj dubini na svetu, ne računajući metro u Pjongjangu? Nalazi se u Kijevu. Evo sedmog. Iz kog rata potiče izraz peta kolona za grupu izdajnika koji iznutra rade za neprijatelja? Nedeljko? Španski građanski rat. Tako je. Otvaramo osmo. Strožek, Vojcek i Fitzcarraldo su poznati filmovi Vima Wendersa, Wernera Herzoga ili Folkera Schlendorfa. Milane? Folkera Schlendorfa. Šta vi kažete? Werner Herzog. Tako je. Taj autor je u pitanju. Deveto glasi. Koji turcizam na slovo K, pored vremenske nepogode, označava i smak sveta, to je sudnji dan. Izvolite, Milane. Kijamet. Tako je. I poslednje za večeras glasi ovako. Koje prezime dele naš atletičar i proslavljeni sportski radnik Artur i istaknuti fudbaler i fudbalski trener Silvester? Nedeljko? Takač. Tako je. Prvo asocijaciju otvorit će Milan. Da vidimo, Milana. G4. Zvanica. Vi kažete? Gost. Tako je. Za konačno što kažete? Konačno teren. Idemo dalje. A4. Aron. Rodgers. Otvorite polje, Milane. A2. Egipat. Milane? Konačno. Poda faraon. Nedeljko, novo polje je? A3. Zapovesti? Mojsije. Tako je. Mojsije je gost. Ili idemo dalje? Konačno, prorok. Izvolite, Milane. B4. Milanković? Čekamo vas. Milutin. Milutin, tako. Imate tri kolone, konačno je. Ili dajemo šansu Nedeljku? Car, konačno. Nije. Izvolite, Nedeljko, vi. V4. Obaranje. Ruka. Ne. V2. Lični. V rekord. Tako je, sve su kolone tu, konačno je. Nije, svet je dole. Da. Izvolite vi. Nedeljko. Konačno poziv.
Milane, kako je konačno? Probajte. Nisam, ne prisjetio. Vi? Dalje. Nema vremena. Knjiga. Konačno je knjiga. Pet knjiga Mojsijevih iz Starog Zaveta, knjiga o Milutinu je poznati roman Danka Popovića, to je Guinnessova knjiga rekorda i knjiga Gostiju u hotelu. Dobro. Počinjemo posljednju igru za večeras, odnosno drugu asocijaciju. Počećete vi, u stvari, Neljko, izvolite. A4. Granica. Država. Ne, Milane. A2. Rebro. Šta kažete, Milane? Adam. Idemo dalje. A3. Zemlja. Dalje. A1. Telo. Šta kažete, Milane? Carina. Izvolite, Nedeljko. B4. Bomba. Atom. Ne. B2. Zavesa. Pod B, dim. Tako je, dim. Konačno, cigareta. Ne. V4. Godina. Konačno, lula. Nije. V2. Nedelja. Da je nije pod V. Kako? Horoskop. Ne. V3. Mesec. Pod V. Dan. Nije. V1. Okvir. Pod V. Kalendar. Ne. Pod G4. Veseli. Pod V. Datum. Nije. G2. Van Ajk. Jan pod G. Tako je. Dim. Jan. Raketa. Ne. Konačno Žiška. Ne. Milane, pokušajte još jednom. Pepeo. Ne. Daliko vi brzo, dalje. Samo nema vremena. Ovako, rješenje kolone A je nebo, a kolone V vreme, konačno je oblak. Izrazi s neba pa u rebri, nebo je granica, to se odnosi na prvu kolonu. Vremenski je okvir, nedelja, meseci i godina, to su jedinice za vreme. Kompozitor Jan Sibelius, slikar Jan Van Eyck, bacač koplja Jan Železni i košarkaš Jan Veseli. Na njih smo mislili u koloni G. Zašto oblak? Oblaci na nebu i izraz nebu pod oblake, oblak dima, oblačno vreme, poznati fudbalski golman Atletico Madrid i Slovenije Jan Oblak. Nedeljko Šujica je pobedio večeras i to zato što je osvojio 116 poena, dok je Milan Novaković sakupio 99 poena. Čestitam, Nedeljko. Lepo pobeda u finalu, pa prva pobeda, ali nije baš velika razlika. Pa nije, da, imam ove dve nule, hoću da ih popravim u narednoj partiji, pa vidjet ćemo šta će da biti. Oprez u prvoj igri, ono, prosto učini vam se neka reč, ali tu su otišli poeni, dobro. Šta vi, Milane, kažete za ovaj prvi susret protiv Nedeljka, kako vam je gledao? Što bi se reklo, rovovski rat. Je li tako? Mali broj poena, a bilo je dosta preokreta u samoj partiji. Jednu igru, protivnik jednu ja, tako da sve je otvoreno i vidjet ćemo šta će biti. Dobro, ništa. Ono što će izvesno biti jeste odmor za obojicu, pa onda čekamo svi zajedno tu drugu emisiju, drugu finalnu emisiju u ovom 135. ciklusu i drugi susret Nedeljka i Milana da konačno dobijemo i pobednika 135. ciklusa. To će se dogoditi sutra uveče na prvom programu Radio Televizije Srbije. Ta emisija počinje naravno u 7 sati uveče i čekamo vas. Ja vam želim svako dobro.